Ja, već je Serbian Throwdown, broj 1. 1. Ja imam samo pokaži ovo, 5 centi. Izvali stani. Samo ja ne zapnem za šipku. To je to. Ovdje na šipci 20 kila, petica i 2,5. Da li su probali trening radi danas?
Šta ti hoćeš? Koji hoćeš? Kako ste veliki? Sami su osnovali koji nas ljudi. Slušaj da ću se. Kada se dobijem manje, da mi nastavljaju. Svaki da nisam stavio bolje zaboravljaju. Ovako. Ajde to. Ali, koji ti bilo vreme da pa ti da se pet Aha, učili si se do toga. sad su 5 i 11. 85. Što ti ima super? Što ti ima super? Ne znam, plaća se. Sa 70 bija radio. Ne, meni je jerk mi je otišao u kurac u poslednje vreme. I išao sve, nešto mi ne ureda, ne. I nešto, spontan šta, ošte ga ne izguram prvo, ne izbacim ga da poleti, nego već ovako i već ovdje idem kod njega i duram rukama. Ne, onda ne mogu 110 mi je sad, patim se, vratno. Možeš ili jeste? Ma šta god hoćeš, kako god, patim se. U glavi nešto, razumeš, je otišlo, ono ne mogu. Sve što je iznad glave, katastrofa. Odgovara ne? Odgovara ne? Moja,
To ti je znači sa 70 kg